Giulia, dici, padesi aca, Giulia, desi aca, a tu je došla je neka kuca jaka, sad ćemo da vidimo nešto da im damo ovdje, da damo nešto da spašavamo ovu situaciju. Dođi, meć. Dođi, Julija, dođi. Dođi, Julija. Hladno je, baš je hladno, mnogo je hladno. Teško je za sve, teško. Gleda. Gleda, dobro. Odi, Julija, odi. Dođi vamo. Dođi vamo, ti vamo moraš, vamo. Dođi jaka, Julija. Dođi najjača. Dođi najjača. Dođi velika, jaka, koja je izuzetno jaka cicka. Izuzetno jaka. Snažna, dobra Julija. Prijatno ti bilo. Velika je zima, hladno je. Sneg. Vidite tamo, bolnica se vidi. A ovdje je hladno. Zima, samo tako je zima i hladno. Cicka je gladna, kao nikad. Izuzetno je gladna ova Julija. Gladna i jaka. Prijatno je bilo. Pas će dobiti svoje, on je tu, čeka. On čeka, a on će dobiti da jede. Tako da nije problem. Julija je gladna. Samo tako. Pazi da se ne uplaše. Mi smo drugari. Da. Ođi, meć. Ođi, meć. Meć. Ođi, meć. Jedi slobodno. Samo jedi. Dođi, jedi slobodno. Samo jedi, slobodno jedi. Vidite ljudi. Pozdrav svima, pozdrav, čujemo se, vidimo se, zapratite kanal, zapratite, podržite, hladno je, mnogo znači, a ne košta ništa. Samo da zapratite kanal, hvala.
Hvala iz Valjeva. Pozdrav svima, zdravo. Zdravo, a ova Julija, ona će malo da će pomaći, malo. Jer je jaka kao niko. Kao niko je jaka Julija. Julija je jaka kao niko. Pozdrav, još jednom zdravo.